E pa kao što sam već najavila, u novoj sezoni Hota imaćemo i goste u ovom našem Hot studiju. Ja neću koristiti ni jedan je nadimak, reći ću kratko i jasno, Nataša Bekvalac, dobro nam došla. Bolje vas našla i baš mi je drago, evo što sam prva koja gostuje kod vas u ovakvom studiju, nadam se da će biti sa srećom. Jel ti se dopada ovaj naš studiju? Predivno i lepa energija i super ekipica, sve, baš super. Ja sam rekla da neću da te nazivam tvojim nadimcima, dobro poznatim svima, ali moram da ti kažem jednu stvar. Toliko dobro izgledaš da ti je neprijatno gledati. Hvala. Također te neprijatno gledam. Ok, ta najava se desila baš skoro na Mac dodelama nagrada, desetina stupila. Ne, ali kontekst je, mislim, jasno. Ovako, kad se pustilo, mislim, izvučeno iz konteksta. Htela sam samo da... A ti se uvijek dobro snađeš. Htela sam da, pa nisam sigurna koliko dobro, ali da uvijek bude smiješno, to je ovo zagarantovano. Tako je, da. Kao što sam rekla, to se desilo na dodelama Mac nagrade, desetina stupala. Da. Zaista moram da pohvalim tvoj nastup u rangu sa MTV nastupima. Hvala. Pa mislim, nastup jeste bio zaista božanstven, ali iza tog nastupa stoji prvo ogromna ekipa ljudi, drugo mjesec dana zaista mukotrpnog rada, procesa koji je išao gore-dole. I stvarno je to, ajde kažem, prvi put kad sam, gde sam se maksimalno onako posvetila nečemu, velika je bina bila u pitanju, tri velike bine. Sve ispod toga bi nekako izgledalo, čini mi se, kao da smo bili nezainteresovani za nastup. Kada si videla taj finalni snimak, šta si rekla sebi, šta si pomislila? Pa bila sam ponosna jako, a ne samo na sebe, stvarno stavljam negdje na tamo posljednje mesto, nego na ljudi koji se ne vide najviše rade. Najviše su radili koreografi, koji su Staša, koja je Dance Factory, koja je imala sa mnom više, ja mislim, psihijatrijske seanse nego što smo učile o korake. Noći smo provodile tako što je ona mene ubeđivala da ja to mogu. Ja inače imam problem sa pokretom na sceni, pogotovo sa pokretom koji je izrežiran. I u startu mi je rekla da mogu, ali bilo je potrebno vreme da je prvo poverujem, a drugo da bukvalno uspostavim kontakt između svog tela i onog što bi ja htela. Jer stvarno je to bilo nešto novo za mene. Ja nisam poznata kao izvođač koji džuska na sceni. Nas je ubedila da to možeš. Pa eto, onda sad me ubeđuje, ako možeš 5 minuta, znači možeš i 120. Pričamo o koncertu, naravno. Sve što možeš da uradiš pet, možeš da uradiš i nekoliko puta više. Mnogi su komentarisali da je nekako Mac bio u znaku Jelene Karleuše zbog svega što je se izdešavalo. Da li si ti u nekom trenutku to osetila? Pa, ja generalno nisam komentarisala stvari koje su vezane isključivo i direktno za mene, tako da teško da ću sebi dati za pravo da iskomentarišem nešto što se dešava mojoj veoma dragoj koleginici. A to da li je Mac bio u znaku nje, pretpostavljam da, ali isto tako verujem da bi ona voljela da to ne bude u njenom znaku iz tog razloga. Mislim, sva govorkanja o tome da neko koristi takvu situaciju, mislim da su nebulozna. Prosto stvari se dešavaju i to je život. A jesi razmišljala možda evo sad kreće opet Belvizija? Ja bi lično volila tebe da vidim, da nas predstavljaš u svetu. Mislim da je glavna greška generalno, ja ne bih sad da ulazim u organizaciju ko to osmišljava sve, ali slati nekog ko apsolutno nema iskustva na velikim scenama, ko ne vlada ni sobom, ni svojim vokalom, znači to su ljudi koji, kako da kažem, treba mnogo vode da proteče da bi ti predstavljao našu zemlju. I kada su to bile zvezdetine, onda smo imali uspeha. Kada se nastavilo u nekom drugom maniru, tako smo i završavali. Nemaš ambiciju trenutno? Pa, nemam ambiciju dok god su takve stvari. Prvo, ja sam jako ostvarena kao umetnik. I strašno teško trpim autoritete, to je da mi je nešto nametnuto, šta moram da radim, način na koji sebe prezentujem i ostalo posle 18 godina, teško da bih mogla da se ukalupim u tako nešto. A Eurovizija to zahteva, to je konkretno ovo što odlazi iz naše zemlje. Biraju se pesme,
kako se biraju. Ovaj, ja tu generalno ne vidim sebe jer sam poprilično svoj gazda. Dobro. Videla sam na Instagramu, okačila si skoro deo takođe iz svog govora gde si rekla ja nikad nisam primila nagradu. Ali mislim, ako može tako da se kaže, da definitivno treba da dobiješ nagradu za genijalan comeback sa pesmom Mala plava. A, bilo bi lepo kad bi mi to neko dodelio. Nisam primala nagrade ne zato što ih nisam zaslužila, nego zato što su mi sve te dodele poprilično obezvređene. I mislim da smo konačno dobili jedan festival, ili kako mogu da nazovem ovaj MEC, gde to stvarno sve ima smisla, gde je onako sve na nivou koji svaki izvođač zaslužuje, i da je to jedina, da kažem, manifestacija kojoj ću se uvek jako rado odazvati. Kako sada reaguješ kada čuješ pesmu Mala plava? To je za mene jedna od, mislim, meni je jedna od najdražih pesama, zaista. Pogotovo što je to bio takav rizik za mene kao izvođača i tako sam bila uzbuđena dok sam rizikovala. I ovaj, čini mi se da sam prenala tu energiju na celokupnu ekipu i da smo ovaj, svi, ajde da kažem, iz te jedne vrste straha i treme uradili sve tako dobro. Kako sređivati sa Cobijom? Kakva atmosfera bila u studiju? Ma, Cobi je toliko jedno divno stvorenje i prvo on je jako talentovan muzičar. Toliko ima meru, toliko osluškuje, nema ego. On je tako pažljivo radio ovu stvar i ovaj, već imamo skoro gotovu i drugu pesmu. Ovaj, baš mi je onako bila prvo jedna nova mlada energija. Drugo, tek kad sam ušla u studio sa njim, shvatila sam koliko je zapravo talentovan, način na koji radi, trenutak koji hvata, način na koji komunicira sa izvođačem dok izvlači najbolji deo njega. Ovaj, premlad je, a tako talentovan i tako uspešan. Baš sam pre neki dan i bila na njegovom nastupu. Ovaj, i oduševila sam se načinom na koji komunicira sa ljudima i prosto energijom koju emituje. Baš je svež i ovaj, ja verujem da je ovo tek početak njegove jako blistave karijere. Je bilo ono što se pije? Da, ja uopšte nisam primetila, meni drugar moj, Dragan Kecman, mi kaže, ja kažem, a on stalo govori to što se pije, jel? A on kaže, pa da, imaju Maloj plavoj. Ja kažem, kao, nema to u mojoj pesmi. Kaže on, ma da, ja sam slušao, on je to tako podmuklo stavio, jer sam ja to tumačila kao, na, kao da je on nešto tu, u stvari rekao što ti pije. I tako da sam to provalila tih pre par dana. Ona mi je otkrio da se nova pesma zove Direktore. Da, jel da, da, da. Jel slično kao Mala plava, ne, nešto ne, drugačije? Ne, potpuno je drugačija. Ovaj, mislim, trik pesma je, ja nisam neko ko ajde kažem, leti za takvim stvarima, ali je tako skupo upakovao i ovaj, nagovorio me na to. Ovaj, a ja kako sam sad poletela da izlazim iz svoje zone komfora, ovaj, mislim, vidjet ćemo da li sam preterala ili ne, vreme će, u stvari uspjeh pesme će pokazati, ali ja u principu jako verujem ljudima sa kojima radim, mislim da svako treba da radi svoj posao i ovaj, poslušala sam ga ovaj put, pa eto, ekipa je ista, Bojana, on i ja, vidjet ćemo. Ali generalno, odlično si se nekako nakačila na taj novi fazon i primetila sam, na primjer, da starije kolege koje možda to nije, to jest ne starije kolege, zapravo loše sam se izrazila, nego ljudi koji su dugo na estradi, možda hejtuju malo taj pravac. Jako, da. Jako, a meni je to toliko, pogledajte samo malo svet, ovaj, znači ja kad sam čula, kad sam se ovaj, vratila, da kažem, u ovaj javni život, i pre nego što sam izbacila pesmu Mala plava, meni je strašno bilo što sam slušala ovaj, svoje, ne starije, ali ljude koji su jako dugo u poslu, koji onako, a ne hejtuju, nego to je, šta je muzika bila nekad kad smo mi, pa ovo, pa... Mene to zvučalo kao, može, jel prolazi naše vreme? Mislim, meni se ovo dopada. Ja imam ćerku koja ima 12 godina i koja ovaj, nije imala od mene da čuje da se to sluša, jer ja to ne slušam. Ali samo se to pušta i očigledno postoji neka magija u toj muzici i kroz nju sam malo ušla u to sve i shvatila sam da se meni to jako dopada. Da to ima neku foru, pogledajte svet, Madonu pre, ne znam, ono, 30 godina, 20 godina i kako se muzika menjala, tako je uvek sarađivala sa novim mladim ljudima, uvek je njuškala i uvek je bila tu. Mislim,
to nije ovo što priča, e sad svi hoće, ne, nego to je prosto vreme koje nosi jedno, vreme koje nosi drugo, ne vidim ja ništa u tome. Pri tome, ja sam devojčica, znači ja se toliko lepo i mlado osjećam. Tako izgledaš. Hvala. Ali stvarno, okruženje koje je tu pored vas, prenosi energiju i apsolutno mi ne pada na pamet da se družim i sređujem sa ljudima koji kukaju. Ja sam sa ljudima koji su prepuni entuzijazma, koji imaju nove ideje, koji su mladi i samim tim ja jednostavno se podmlađuje. Ja izgledam sve bolje, sve sam mlađi i sve sam kreativnija. Tako je. To je dobar stav. Zapamtite, to je odličan stav. A da li si možda uključila još neko ime sa estrade, novo, sveže? Sve ih pratim. Sa nekima se dopisujem. Jel? Jeste, da. Sa kim? Sa mnogima. Da nije možda korona, da posle pitam ko će. I to su, nije, ali to su tako, momci su fenomenalni. Prvo su strava talentovani, u trendu su, prate svetske trendove. Ja uopšte ne vidim čemu animozitet, kad se meni se lično to sve jako dopada, ne sve, ali mnogo toga. Smeta im, na primjer, jedan od komentara što oni ne pevaju, nego taj autotune, što repuju. To je jedan neki od komentara. Pa šta, ako hoćete da odete na koncert gde je savršeno pevanje, otidite na koncert Jelene Tomašević, Aleksandre Radović, gde ćete čuti jedno savršeno pevanje, ostati zaleđeni od tih vokala. O Mari Šerifović da ne pričam. Ako hoćete drugu vrstu energije i zabave, nećete ići na te, nego na neke druge. Dakle, ukoliko ti se ne sviđa, promeni kanal. Tako je. Spomenula si Hanu, da li sada prvo kada snimiš pesmu pustiš njoj? A ne, nikad ja nisam decu generalno toliko baš puštala pretrano u svoj. Ali, od kad je izašla Mala plava i kada je čula sada nove dve pesme koje snimam, rekla mi je, jo mama, konačno nisi više dosadna. Sad si cool. Ja kažem, pa što ja ne dozvoljam te izraze. Ona kao, ok, ali cool si sad i moje cijelo društvo, kao baš te gotive. Videla sam također na Instagramu, pošto nekako je Instagram postao glavni izvor svih informacija, okačila si da spremaš proslavu prvog rođendana. Da, da. I jedna od informacija je bila da su zapravo rođene istog dana u istoj minuti. Ne, istog minuta, nisi istog dana. Hana je 17. mart, a Katja 28. februar. I baš sam pomisla, Bože, da li je to moguće? Nikad to nisam čula, šta je sudbina? Ja nisam čula da su deca rođene isti minut. Mislim, to je manja verovatnoća od istog dana, jel? Da. Ali eto, ništa nije u životu bez veze ni slučaj. I one su isti horoskop i znak i poznak. Koliko pratiš zvezde? Pa, nisam neko ko sad slepo veruje, ali definitivno ima nešto u zvezdama. Ja kao jedna vaga prepoznajem recimo vage, žene vage. Specifične su jako i uvek nesrećne u ljubavi. Da li si gledala ljubav u horoskopu? Da li ti neko radio nekad natalnu kartu? Ma, radili su mi, naravno. Ali? Pa, ništa. Eto, izgleda sreće, ne imam. Ima onih žene koje proveravaju partnere, isto. A, dobro, nisam toliko bolesna, stvarno, mislim, to nisam radila. Da sam radila, možda ne bi toliko zgajznula. Ovo je još jedno u nizu tvojih izjava koji će se vratno prepričavati. I kod nas u Hotu si imala isto par izjava, mi smo napravili kolaž, pa ćeš ti to da vidiš sada i da prokomentarišaš. Da. Muškarac može da te privuče. Pa sada nikakav. Sada nikakav, ne zato što se ja osjećam nikako, nego zato što prosto ne isijavam na tu temu. Ko to nije uspeo da vidi dušu od tvoje lepote? Je bilo takvih i kako si sa takvima rešavala stvari? Pa uglavnom su prošlost. Tako sam rešavala. Meni sve što je novo, ja sam ko mali majmun, meni se sve sviđa to. Često si isticala da si u finansijskim problemima, ali je Mala plava popravila situaciju. Aha, pa ne bi ja bila Mala plava da se popravljam ikada. Ja kukam mesecima, ja kažem, Bože, kako ne prodajem stan, mislim, toliko je dobra gajba. I to kaže meni Tanja moja, a možda da ga oglasiš? Na kom od tri venčanja si sebi bila najlepša? Pa, najlepša ću biti na četvrtom. Jer ja jednostavno toliko sam lepa
ja starim lepo zato što sam srećna žena i onda ja kad pogledam svoje slike od pre 15 godina i sada pre 5 dana, ja sam toliko lepa da ja ne znam, meni godine ništa ne mogu. Mislim da bi bilo smešno da ja sa 38 godina glumim klinku, ali sa 38 godina možeš da uradiš mnogo bolje stvari. Ja sam oporavljena. E sada, da li dalje isijevaš na temu da te muškarci ne interesuju, da se vratimo na ovu prvu izjavu? Ali, veruj mi, od kada me muškarci ne interesuju, ja sam toliko bolja u svemu ostalom. Mislim da sam do sada grešila, jer sam baš puno pažnje pridavala tim mislim, emocijama generalno u mom životu, emocijama vezane za ljubav, muško-žensko, ali tako. I da me je to toliko oslabljivalo na svim ostalim poljima, da ja tek sad vidim da ja sam tek krenula kad je moja karijera u pitanju i kada sam ja kao prijatelj u pitanju, kao sestra, kao ćerka, kao toliko sam savršena u tim odnosima sada, od pre godinu dana, da jednostavno ja ne znam zašto to mnogo ranije nisam počela da konzumiram, to jest da ne konzumiram. Dobro, nikad nije kasno. Ne, ali bukvalno prebačem fokus, znači na karijeru, na moju decu, mislim i da su mi deca mnogo, mnogo srećnija i da moja karijera je počela jednostavno da divlja od uspeha. Ali moram da spomenem, kultno, lako je biti poštena kad te niko neće. Pa zar to nije najveća životna istina ikada? To je najveća istina, definitivno. Ja sam poznata po istini. Poznato je i da te često vrlo pratiti neki skandali. Koji su, i ti neki tračevi zapravo, koji je najnebulozniji koji si čula poslednjih dana možda? Ne znam koji je najnebulozniji, ali ne mogu sad da se napravim luda i da kažem da za neke nisam sama kriva, naravno. Ima mnogo baš izmišljotina i stvari koje nemaju apsolutno dodirnih tačaka sa mnom, a postoje i stvari koje sam sama inicirala, pa su samo malo prenaduvane. Trudit ću da ne dajem pretarano mnogo povoda, ali neko kad hoće da dobre oči dobro vidi, a one koje nisu dobre uvek će vidjeti loše. Tako da, prosto ja sam samo žena od krvi i mesa, grešim isto kao i sve ostale. Trudim se da dajem najbolji deo sebe u svim stvarima, koliko mi to nekad pođe za rukom pođe, često ne uspem. I nisam ja ništa skandaloznija od bilo koje devojke koja je tebi u komšiluku i meni. Ono što je postalo isto takođe popularno na Instagramu je prepucavanje koleginica. Koja koju kopira? Ne, mislim, to je meni toliko, baš sam matora za te stvari. Za te stvari sam prematora. Mislim, prematora bi bila i pre 15 godina za te stvari. Stvarno nikad nisam tušovio čaja pila. To mi je baš se sklonim, ali potpuno kukavički se sklonim, izvinim se ako treba, samo kao evo ti si najbolje, samo skinim se srbače. Ali stvarno, baš mi je dosadno to. To hvata nas krize srednjih godina. Zato treba, kako godine prolaze, treba biti zadovoljan. Tako da, jako sam zadovoljna sa ovom. Mogu da ti kažem da se to vidi. Jako mi je drago što sam te videla sad u ovom izdanju. I baš ti mi onako na lep način smo otvorili sezonu. Sad ovo govoriš kao da je kraj, ja? Hajde pričam. Ja sam sad izašla kao po 3-4 dana iz kuće. Ne ide mi. Češ na žurku nekoj da idemo. Ali svakako što sam htela da te pitam, naravno koji su i tvoji planovi? Da, evo sada slede dve nove pesme. Treba samo da sačekam kad će sobi da izađe iz ovog ludila njegovih nastupa. I da se i nazvaje vidimo u njegovom studiju. I onda snimanje spota za pesmu. I onda snimanje spota i za jednu i za drugu pesmu. Ali moguće da te Saša Kovačić odbije za 100 eura? Ma, Saša Kovačić bi mene odbio za džabe. Ali neće bre, ima zmije u džepovu. Ali vidiš, ništa nije kao što izgleda kao galantan. Da. Da. I si posjetila njegov restoran? Jesam. Posle snimanja editorijala bila sam u njegovom restoranu. Ma, bio je galantan. Toliko mi je drago što si otvorila našu petu sezonu. Isto. Neka bude svaka emisija ovako vesela i srećna kao što je ova naša. Ako se pojutru dan poznaje, lepi dan vam slede. I nadam se da ćeš nam se ponovo ovde pridružiti. Hoće, čim budem uradila nešto novo. Ja inače ne volim da se pojavljam tek tako. Ovo je povod prve emisije, pa je onda bilo povoda. Ali čim uradim nešto novo, dolazim kod vas. Vidimo se na snimanju spota obavezno. Važi, naravno. A mi nastavljamo. Vreme da vidimo na koje to vaše pitanje je odgovorila naša draga Sara Jovanović.